No i zostaje. A ja ću na kraju onda propustiti. Pa ja, apsolutno ovaj, smatram da apsolutno nema veze nikakve što je Ana vođa, mislim, za Boga. Imali smo ovaj, muškarce i, pa, i ne, gore. Imali smo muškarce, imali smo ko je bio Tanja, ko je sve bio, ne mogu ni da se setim, ali to je sve otprilike tu gore dole. Ove, apsolutno, znači, nema veze sa Anom. Ona je odredila zadatke, sve što se dešavalo, znači, ono što smo hteli, ko je hteo šta da radi, opet po svom nahođenju, da li je hteo da radi, da li nije, to nikakve nema veze. Vane, Goro... Šta? Pošto vidim, kad sam bio ovo džekaj, sam ja kriv što nije ništa od zadataka, što je nešto... Da, ti si bio kriv, zato što nisi hteo da organizuješ... I sada nije kriv, zato što si ti raspuštao, alo, zato što si raspuštao sastanak, nisi hteo, verujem, ja jako verujem, izvini, ja jako verujem u ono što pričam, i ono što sam tebi rekao, pa ti ne moraš da veruš, ko si ti, pa mene, pa mene, voli uvoj, ko si ti, pa ko si ti, pikavac jedan, ti si jedan najrapiči mali, jedno malo ništavilo, jedan pikavac, koji si, sram tebe bilo, sram tebe bilo, čao ti, ništavilo jedno, ko si ti da ti meni ne kažeš, pre svega sam, u tvojim godinama ću biti te, pa ja sam u tvojim godinama imala i stari karijeru i sva i sve. Jeste, znaš ko je radio tu pesmu? Saša Popović u Panderu. Nemaš pojma. Pojma. I zaradila mnogo, mnogo para. Totalno si kontradiktorna. Mnoge prijatelje upoznala. Ko su radine krivi je vođa. Mnogo prijatelja. Obišla ceo svijet za tom pesmu. Nije nas motivisao vođa, nije nas motivisao vođa. Do kraja svoje karijere, da još jednom imam sliču pesmu kao što je Daću, Daću, kao što je Odeću, pet, kao što je Srce puno baruta, ništa bilo jedno, šta imaš ti? Tako je. Hvališ se tu sa nečim, kitiš se tuđim perjem. Tako je. A pojma nemaš, svi ti se smeju. U pravu si. Svi ti se smeju. Totalno si u pravu. Naravno da, da si u pravu. Bravo, da tako je. I stojim, da tako je. Bravo. I stojim iza toga da si bio nikakav...